Što se tiče listi čekanja za ugradnju veštačkog zglobova kuka, mi smo među prvima, ako ne i prvi koji su završili sa listom čekanja, tako da sad radimo po sistemu listi zakazivanja operacije. Šta to znači? Pacijent kod koga se indikuje hirurško lečenje, znači ugradnja veštačkog zglobova kuka, dobije potrebnu dokumentaciju koju mora da potpiše i za, znači sa svim preporukama i sa svim potrebnim analizama koje mora da dostavi pred operaciju. Znači laboratorijske analize, urinog kultura, pregled stomatologa i tako dalje. Na kraju kad sve to završi, ta ispitivanja, tu je i rengen pluća i sve ostalo, znači ide u internističku ambulantu koja se bavi samo preoperativnom pripremom. Nakon toga, u istom danu, znači maltene posle sat vremena, se završava i anesteziološki pregled i onda se sa kompletnom dokumentacijom javlja kod glavne sestre ortopedije i uzimamo ga u proceduru za operaciju, znači u toku naredne nedelje. Znači petkom pravimo predlog operativni za narednu nedelju, tako da završavamo veoma brzo i nemamo nikakvih problema. Što se liste čekanja tiče za operaciju kolena, sad ćemo da krenemo sa edukacijom, idemo sad naredne nedelje, ja i za početak je doktor Vojkan 2-3 dana da budemo gosti na Banjici, posle će oni da dođu još nekoliko puta, opet tu treba malo duže traje obuka. Imamo trenutno desetak na listi, toliko imamo i proteza. Kad to budemo završili, nadamo se uskoro, onda imamo pravo da aneksiramo i dobit ćemo još, tako da će svi naši korisnici biti zbrinuti u najbržem roku. Što se ostalih tiče, ovo operacije kuka, znači mogu da dolaze i iz drugih centara, ako imaju gužve, mi smo spremni kadrovski prostorno da ispunimo sve naše obaveze. Isti je slučaj i za kataraktu, znači među prvima su pre dve nedelje su završili listu čekanja, isti sistem je i za ugradnju veštačkog sočiva, znači nakon pripreme se javljaju kompletno pripremljeni, tako da se ne gubi u vremenu. Isplanira se operativni program i u toku, znači nedelju dve budi operisan.